Poštovani gledalci, na vaše i naše veliko zadovoljstvo, danas sa nama u studiju Nikola Stojković iz Srbobrana nam dolazi. Dobar dan, dobrodošli. Inače, pomaže životinjama, već dobro poznato lice. Dobro ti nama došao. Bolje vas našao. Hvala vam još jednom na pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo što zaista mogu da te ugostim, jer si ti dečko koji imaš veliko srce, slobodno mogu tako da kažem, i zaista nesebično pomažeš svim životinjama. Svaka čast. Hvala vam puno. Za svu pohvalu. Da, prosto se trudim da dam svoj maksimum u ovom humanom poslu spašavanja životinja. Eto, od svoje 8. godine spašavam životinje i mogu da kažem da je sada već preko 300 života. Ja sam ih lično uzeo sa ulice iz nekih raznih, da kažem, strašnih situacija, bolesne, povređene, mačke i pse polomljene na samrti, oporave se kod mene, izlečim ih i onda ih pošaljem u neke ekstra domove. Sada imaš 20 godina, a krenuo si sa 8. Tako je. Kako je to krenulo? Kada je krenula ta ljubav, da kažemo, i koja je bila ta prva životinja koju si ti uzeo u ruke? Pa da, sa 8 godina sam eto krenuo u tu akciju. Prosto bio sam na nekom obližnjem igralištu sa još par dece gde je neko ostavio kutiju sa štencima. Mislim da je bilo 4 ili 5 štenaca, od kojih su sve bili šareni, ali samo jedno crno i najsitnije. Ostala deca su uzela ove šarene štence i odneli ih kući, verovatno udomili, a ja sam ostao sam na igralištu sa ovim malim, najcrnjim, eto čisto crnim, običnim psom, da tako kažem. I onda sam odlučio da ga ponesem kući, iako roditelji baš nisu bili za to da imamo psa. Ali eto, došao je kod mene i to je bio moj prvi spašeni pas Bleki, koji je i dan danas sa mnom i sad evo 12-12,5 godina već ima. Znači, on te prati ovdje, svu tvoju karijeru, da kažem. Upoznao je sve moje životinje, nove članove, tako da je on neki alfa i vođa čopora i moj najbolji prijatelj trenutno i najstariji član u mom, eto, prihvatilište. Divno. Pre nego što krenemo o svemu tome da pričamo, moram da kažem da si i pesnik i tekstopisac i uskoro ćemo i slušati neku tvoju pesmu, ali to ćemo o tom potom. Ali voliš da pišeš i za životinje, a i ovako, je li tako? Tako je, pišem pesme na različite teme. Znači, mogu to biti tekstovi nekih pesama određenih ili tužne neke pesme o psima. To prosto pišem da bih digao svest ljudi na neki viši nivo o napuštenim životinjama uopšteno. Znači, pišem o tom njihovom životu na ulici, kako se oni osjećaju dok su gladni, dok su zanemareni, kako im je da žive vezani na lancu, u lošim uslovima itd. I stvarno ima efekta, moram da kažem, da ovaj velika masa ljudi bude veoma tužna kada pročita neku od mojih pesama posvećenu napuštenim psima. I da li smatraš da se podigla sve s obzirom da se eto punih 12 godina baviš psima i napuštenim životinjama? Pa da, smatram da sam dosta ljudi nekako uputio na koji način treba da se odnose prema životinjama. Pa evo, moram da napomenem da kod mene u dvorište i u moj azil dolaze i deca iz obližnjeg vrtića i iz drugih mesta, čak da vide kako to izgleda držati toliki broj šapica, gde ih ja na neki način edukujem kako se to treba brinuti o životinjama, šta znači pojam sterilizacije koji je mnogo bitan, zašto je bitno da čipuju svoje životinje. I eto, mislim da je to mnogo bitno. Čak idem i u neke škole, stalno me ljudi zovu i ovaj direktori škole, ali ja prosto ne mogu toliko da se ukombinujem s obzirom da imam ovaj sav posao na mojim leđima, da tako kažem, uz pomoć porodice naravno, ali većina posla i oko pasa je na meni. Ali uvek svi mogu da te posete i da... Tako je, sve posete su dobrodošle u bilo koje doba, svaka pomoć je također dobrodošla, jer sve to ja i veterinarske troškove i troškove hrane i posuda, ćebadi, sve financiramo sami uz pomoć eto dobrih ljudi i donacija koje nam pristižu. Ali lepo se rekao edukacija. Edukacija je jako bitna i samih roditelja da rade sa svojim decom kako da priđu životinje, kako da se ponašaju, iako usvoje ili ako kupe, nebitno, kako da se ponašaju, kako da... Da, tako je. Treba da čipuju, treba da se ponašaju da je to još jedan član njihove porodice. Da ga smatraju kao članom porodice i prosto da znaju da i oni mogu da vole i da imaju osjećanja. Znači, psu je potrebno obezbediti adekvatnu negu. To smatra da bude redovno vakcinisan, naravno čipovan, i ukoliko je to moguće odrađena sterilizacija ili na neki način da se onemogući dalje razmnožavanje. Prosto imamo veliki broj pasa po ulicama i jako je bitno sterilisati životinje. I smatram da se o neodgovornom vlasništvu, što podrazumeva nebrigu o životinjama, treba što više pričati, jer mislim da
da na neki način odgovorni ljudi ne znaju za tu situaciju koja se dešava u Srbiji. Prosto u manjim mestima su situacije mnogo gore nego u većim gradovima i prosto treba o tome pričati da bi se na neki način podigla svest ljudi na viši nivo. Da. Dakle, rekao si, sa 8 godina si usvojio Blekija. Šta se dalje odvijalo? Kako je onda, kako se razmnožavao, da kažem, tvoj posao? Pa posle Blekija sam naišao na jednog Garija, on je bio drugi pas pred, on nažalost više nije živ jer je bio već star kada je pronađen i uginuo od starosti, ali uvijek će mi ostati u lepom sećanju. Kasnije to već krenulo nekim tempom. U zadnje ovaj 2,5 godine je to nešto aktivnije, ali ranije je išlo polako, po jedan pas, pa se on udomi, pozna na njegovo mesto nekog drugog, a sada je to već prosto ne mogu da okrenem glavu od napuštene životinje, pa čak i ako nemam mesta, ja se trudim da joj pronađem neki smeštaj, da li kod prijatelja, da li u nekom pansionu, u drugom prihvatilištu, ali eto, trudim se da što više šapica zbrinemo. Da. Ko te je najviše podržao tada? Pa tada je to roditelji i moja baka. Moram da priznam da mi je ona bila velika podrška uz roditelje. Naravno, tu je moja sestra koja ona inače studira pa ne može mnogo da mi pomogne, ali eto, roditelji su mi nekako, kada su vidjeli da zaista to volim, taj humani posao, podržali su me i dali eto vetar u leđa, da tako kažem, i prosto mnogo mi je to značilo. Da. I kako se dalje sve odvijalo? Pa eto, broj pasa je porastao, prvo na nekih 20, 30, 50, sada sam došao već do 70 životinja. I moram da priznam da nije ni malo lako svaki dan obezbediti od 30 do 40 kg suve hrane, odnosno granula. I uz to ide naravno i meso, peciva, hrana za štence, za bolesne životinje. Mislim, imaju postoje životinje sa srčanim bolestima koje moraju da jedu posebnu hranu. Pa stariji psi koji nemaju sve zube moraju konzervice, salame i tako. Da, mislim da je, dosta su troškovi ogromni, tako da priznajem da teško izlazim na kraj. Da. Koliko ljudi iz tvog mesta, iz Srbobrana, pomažu? Pa moram da priznam da iz Srbobrana ima ljudi koji pomažu, ali slabije. Moram da pohvalim ljude iz Beograda, čak i neke eto javne ličnosti koje dolaze kod mene u prihvatilište lično ili komuniciraju sa mnom preko društvenih mreža, ali stvarno su mi velika podrška, pa evo ovim putem im se zahvaljujem svima. Da, to sam i htjela da kažem. Mnogi su dolazili lično, a neki, kao što si rekao, i preko društvenih mreža. Ko su oni? Jel možemo da ih imenujemo? Naravno, da nekog naravno ne izostavimo. Naravno, ja ću se potruditi da nekog ne izostavim, to su naravno Jelena Karleuša, ona je par puta podelila moje priče na svom storiju i to je meni mnogo znači, pošto ima milionske pratioce, prosto mnogo ljudi vidi i samim tim se povećava šansa da ljudi udome neku životinju od mene, pa tu je Lidija Vukičević, Maja Petrović, Edita Radinović i eto, mnogo, stvarno dosta ljudi, sad ne mogu toliko da se setim, mnogi influenceri, blogeri, Antonina Lukić, i da, Sara Ilea Stanković. Sara, koleginica moja. Tako moj, je, da. I dosta je to. A moram da pomenem i Aleksu Rabrenovića, koji je poznati frizer sa Dedinja. On nam stvarno mnogo pomaže i već par puta je organizovao neke akcije skupljanja hrane za nas. I tako da, eto, ovim putem se zahvaljujem i na tome. Divno. Treba apelovati što više i pomagati, jel tako? Jer tebi jednokratna pomoć služi, ali tebi treba neka duža. Tako dugoročna. Je, prosto uslovi u mom pomoć, prihvatilištu, da. Ja smatram da su oni dobri, ali bi trebali da budu još bolji. Trebalo bi napraviti još bokseva. Ja ovim putem pozivam ljude da dođu, da vide kako to izgleda, pa ako imaju neke mogućnosti financijske ili neke veze i poznanstva, da nas posete i pomognu na neki način da proširim svoje kapacitete i usrećim još neke životinje. Pa da, bude i azil. Zašto ja da ne? Ja se nadam da će jednog dana u što skorije vrijeme registrovati azil i tada ću moći eto, da sve legalno i po zakonu radim, pošto sada, nažalost, imam problem sa veterinarskom inspekcijom koja samo radi svoj posao, ja to razumem, ali prosto, eto, nekako... Šta se desilo? Pa da. Su onda, svi su te podržali zaista na društvenim mrežama. Šta se zapravo desilo? Da, pa došla je veterinarska inspekcija po prijavi, znači prijava je bila anonimna, ali mogu da pretpostavim kome je prijavio i zbog čega. Oni su došli, pregledali su, pogledali su moje životinje i ustanovili smo, eto, pošto ja znam, naravno, moj azil nije legalan, nema ga u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, a trebalo bi da bude. Prosto uslovi su veoma zahtevni da bi on bio registrovan i ja sam se trudio da sve radim kako treba, da psi znači budu čipovani, vakcinisani, sterilisani, zdravi. Samo je problem još taj papir, odnosno list da budem registrovan u tome. Ja imam udruženje, to je
udruženje koje je registrovano u APR-u, znači imam statut gde piše da je dozvoljeno spašavati životinje i da ih zbrinem kod mene do udomljavanja. Nažalost, po zakonu kažu da je potrebno imati registrovan baš azil, prihvatilište sa svim uslovima, pa sve to nadam da će mi neko pomoći da to... Mislim, ja znam, oni su došli zbog toga što sam ja se pojavio na nekom skupu za prava životinja i to je stvarno skup koji nije nikakva politika, ništa, nego smo mi samo želeli da se zakon koji je idealan, Srbija ima znači stvarno super zakon za životinje po evropskim standardima i bilo bi dobro da se on poštuje. Čovek je jedan, Ivan Ivanović, 10 dana štrajkovao glađu ispred Skupštine, znači želeo je samo da nekako privuče pažnju, da ga neko primi i da se prosto da ga sasluša, on samo ima da kaže to da je potrebno primenjivati zakon. Znači, ako je već tako dobar, da ga primenimo i za godinu do 2 dana situacija u Srbiji bi se veoma popravila. Dobro. Dakle, sada je rešenje šta? Sada je rješenje da se taj moj azil registruje, da bi mogao i u budućnosti da nastavim svoj posao. Tako da potrebno mi je još prostora, eto moram da napomenem da se kuća do mene prodaje i tu postoji prostor, ali ja nemam novca da tu kuću kupim i prosto ne znam na koji način da se to reši, ta situacija, da bih ja mogao da primim još životinja, ali prvo da se taj azil registruje. Eto, pa iskreno molim sve od srca ljubitelje životinja da se jave, da dođu i kada vide te tužne okice kako ih posmatraju, mislim da će nam pomoći. Koja je bila najtužnija pesma koju si napisao? Pa ja sad imam, možda mogu i da pronađem na telefonu pa da pročitam, ne znam ih baš na pamet, ali imam stvarno tužnih pesama. Jedna se zove Zar su oni pali sa neba, govori o napuštenim životinjama i kogo želi može da je pročita. Ovaj govori o tome kako su oni napušteni, gladni, kako tumaraju ulicama bez igde ikoga i eto kako se na kraju njihov život završava pod točkovima automobila i mislim da će svakom iskrenom ljubitelju izazvati suze u očima. Kaži mi, kako izgleda kada udomiš jednog psa i kako pronalaziš, da kažemo, te njihove buduće vlasnike? Da li putem društvenih mreža ili preko nekoga? Kako to ide? Pa svako udomljavanje ja doživim veoma emotivno. Vežem se za sve životinje koje spašem jer prosto kada ih uzmem tako povređene sa ulice, steknem neki poseban odnos sa njima i eto, upoznam ih vrlo dobro i stvarno se trudim da odu u neke dobre domove sa, da tako kažem, dobrim uslovima. Moram da upoznam prvo te ljude, ponekad i odem ja prvo da pogledam gde će pas živeti. Svi odlaze sterilisani i čipovani i prosto bude emotivno i za mene i za ostale životinje kada oni odlaze. Pa evo, ispričat ću jednu situaciju. U dosta slučajeva kada pas krene iz dvorišta, ostali krenu da zavijaju i tužnim lavežom ga ispraćaju, tako da svima izazovu suze u očima. I neretko ljudi udome i po 2 psa kada vide koliko su neka 2 vezana. Jako je žalosno razdvajati ih, a imam stvarno takvih pasa koji su vezani i zavoljeli su se po 2 mužijaka, mužijak i ženka, stvarno je nebitan pol. Oni pronađu jednu u drugom neku utehu kod mene i eto, zavole se. Jel se javljaju posle ljudi koji su udomili ove pse? Naravno. Šta kažu? Pa šalju mi redovno fotografije, dolaze čak u posetu kod nas, ja idem kod njih, imam par udomljavanja i van Srbija, to moram da napomenem jednu priču, psa sa 3 noge, on je spašen iz Crvenke. I bio je, znači, invalidan pas, ja sam mislio da ga niko neće udomiti, da će ostati kod mene. Međutim, pošto sam objavljivao stalno da on traži dom, javili su se ljudi iz Velike Britanije, tako da smo uradili potrebnu dokumentaciju i Labi sada uživa u Velikoj Britaniji sa još 2 prelepa labradora, tako da voze ga u kolicima u šetnju, iako on funkcioniše normalno, ali stvarno ljudi su se maksimalno posvetili kao i deci. Svaka im čast, da. A reci mi, da li postoje neki posebni uslovi kada udomljavaš psa koji moraju imati ti budući vlasnici? Naravno, znači potrebno je da psa tretiraju kao člana porodice. Obavezno se dogovorimo, znači da on mora da bude redovno vakcinisan, ja ih upoznam sa tim pravilima, odmah se čipuje na njih i upoznam ih, znači, u ta pravila života. Ako je zima, on mora biti unutra, ne mogu ga ostaviti na hladnoći ili bar da mu obezbede adekvatan prostor gde će se on skloniti, ne može da živi na lancu, naravno, mora redovno da se vodi kod veterinara, ukoliko je bolestan, da ga leče i stvarno ima bitnih stavki koje treba da poštuju budući vlasnici, ali to ima bitnih stvari koje vlasnici budući treba da poštuju, ali sve to životinje vrate 100% tu ljubav. Da.
Kako vrate? Ajde da malo privučemo ove koji možda još uvijek nikada nisu čuvali pse. Pa, na primjer, eto, kada neko radi i dođe s posla, kod kuće umoran i onako možda razočaran u nešto što mu se dogodilo, dočekat će ih veseli repići i blistave okice koje će sav taj strah u trenu da odnesu, kao da pucnu prstima i eto, prosto šire nekako tu ljubav među nama i mislim da je mnogo bitno imati kućnog ljubimca, jednog ili više, možda ne baš ovoliko kao ja, ali jedan, bar jedan, eto, ako udam jednog, mislim da će se sigurno vratiti posle nekog vremena i po drugog, trećeg, pa i četvrtog, ali eto, bitno je širiti svest ljudi, ako neki prijatelj vaš želi psa, možete mu preporučiti gde da psa udomi. Kod mene je dosta ljudi iz Beograda došlo da udomi psa, prosto vide na mojim fotografijama kako to izgleda i svidi im se neki pas i dođu, ali isto tako sam i primio dosta pasa iz Beograda kod mene, jer su kapaciteti u Beogradu popunjeni azili većinom i tu se znači vodi taj, radi se CNR program, što znači da životinje sterilišu, uhvate i puste nazad na ulicu, što je po meni jako tužno jer su oni izloženi nekim zlostavljačima, brzim automobilima. Mislim da bi svi trebali da imaju neki krov nad glavom. Da. I šta je sada, da kažemo, negde poruka cele ove priče? Sem toga da udomljavamo, a da ne kupujemo, šta je još ovako poruka? Pa eto, bitno je da obratimo pažnju na te ulične životinje. Pa i ako ne možemo da ih sklonimo, da im pomognemo, tako je, da ih nahranimo, ako su povređeni, da ih odvedemo kod veterinara. I ako su troškovi skupi, svaki veterinar će izaći u susret da nam pomogne da smanji te troškove, pogotovo ako je životinja ulična. Pa eto, mogu i meni ljudi širom Srbije da se obrate za pomoć, ja ću ih usmeriti na neke druge ljude ili ću im ja lično nekako pomoći, napravim objavu. Ako ne mogu da primim životinju, ja napravim objavu. Tako da uvek postoji neka situacija izlazna i bitno je da ljudi ne okreću glavu, nego da pokušaju da pomognu tim životinjama. Da li je bilo nekih neprijatnih situacija? Naravno, bilo je stvarno neprijatnih situacija, susrećem se sa raznim ljudima dok se bavim ovim mojim humanim poslom, pa je tako čak bilo i prijetnji smrću zbog čega ja to radim, govorili su mi ljudi da nisam normalan, ne mogu da shvate moju ljubav prema životinjama i to zbog čega im pomažem. I trenutno se i sa jednom osobom vodim sad po sudovima jer sam je ja prijavio, znači za prijetnji smrću, to je veoma ozbiljno i teško je ostati psihički stabilan uz sav taj posao i uz to što ja treba da izađem na društvene mreže i da kažem nešto, da objavim životinje, da objavim za udomljavanje, da skupim sav taj novac. Veoma je stresan ovaj posao, humani posao, znači bez profita, bez ičega, ja to radim čistog srca i eto, prosto mi je potrebna neka podrška da bih ja nastavio dalje. Da li nekad imaš slobodnog vremena s obzirom da si nekako 24 Nikad. Časa tako tamo. Tako je, 24 da. Sata u svaki Sem dan. Sem kada nedelj. Dođeš evo do studija tako da snimaš. Tako je, ponekad uspijem da se malo negde odem, ali to su jako retke situacije. Ili sam u nekoj emisiji, ili sam na nekom pregledu, nešto tako. Obično onda baka čuva životinje, ali moram da napomenem da je baka veoma stara i da je teško, pa sam tako ja većinom ceo dan sa životinjama. Ja ne idem na godišnje odmore, ne mogu da izađem sa društvom nigde, jer eto, moram da budem sa njima, da ih čuvam, da im pomažem, da ih vodim kod veterinara, odnosno i tako, stvarno ima dosta posla. Videla sam koliko ti se raduju na video snimku kada te vide. Tako je, mnogo, svi me vole. Ti si njihovo sunce. Jeste, da. Prosto svi me obožavaju, nekako vraćaju, eto to je ono što sam malo pre rekao, da vraćaju tu ljubav. I čak i ovi koji su stigli sada skoro, imam dva psa iz Bora koji su bili određeni za uspavljivanje, pa sam izašao u susret i primio ih, ali da nije Lidija Vukičević, znači divna, urgirala i uspela nekako da sredi to da ih ne uspavaju, da dođu kod mene, eto, bili bi ubijeni. To je mnogo tužno, ali rekli su da su agresivni, pa zbog toga moraju da budu uspavani. Međutim, kada su stigli kod mene, ja sam vidio da su oni samo uplašeni, jer su prošli kroz ko zna kakve situacije i sada radim na tome da ih socijalizujem i verovatno kasnije udomim, a ako ne, ostaće kod mene i praviti društvo ostalim životinjama. Divno. Da li ih pamtiš, pošto ih ima dosta, ko se kako zove i tako je, svaki kako ih pas dozi... svoje ime. Svaki pas ima svoje ime i nekako oni su svi meni bukvalno kao deca, prosto sve ja to zapamtim i svi koji su udomljeni znam gde su, kako se zovu i mogu da se setim svake situacije spašavanja. Sve mi je to nekako u glavi i ne zaboravlja se. Te njihove oči ostaju urezane zauvek.
Divno. Nikola, mnogo ti hvala na ovom gostovanju. Evo, voljela bi pre samo kraja, samo jednu kratku pesmu, ako možeš da pronađeš i da nam pročitaš, a mi ćemo se naravno videti opet. Tako je. Može. Ova pesma zove se Napušteni psi. Zar su oni pali s neba i takva sudbina im treba? Oni su jedna žalost i tuga, a samo žele dom i svog druga. Množi se brzo tuga njihova, u očima plahim milion strahova, drhtavi pogled oni jedva dižu, a udarci i muke za vratim se nižu. Na ulici tako tužni i gladni, šetaju putem bez povratka jadni. Taj put je bolan i dug, zato udomi psa i budi mu drug. Mnogo njih sad je bez doma, plaše se oni munje i groma, a sad već i senke svoje, zar to ne vide oči tvoje? Tako mnogo straha i boli, a nikog da iskreno voli. Oni čekaju dane bolje, ali polako ostaju bez volje. Bar dajte im koru hleba i njima da jedu treba, da ih pomazi ruka neka, to njihova njuška čeka. Pomiluj ga, kaži mu neku reč lepu, usreći mu oči, oceraj mu strepnju. Ili ga u domi, odvedi ga kući, ako nećeš ništa, nemoj ga ni tući. Sve više ih je sada, sve više na ulici strada, za njih ljubavi nema, oni su zaboravljena tema. Polako već ostaju bez volje, čekajući te dane lepše i bolje. Ali njih nema i neće nikad doći, uskoro bol će zauvek proći. Odjednom čuje se škripa guma i nastaje neka tišina čudna. Da boli sve polako prestaje, gasi se život, a muka nestaje. Oni su sada iza duge, tamo uopšte nema tuge. Sve je šareno i puno je hrane, tamo svi oni zaleče rane. A majka tad sretne dečicu svoju, bačeni davno u džak za soju. Sada ih niko ne dira više, a bol se iz duše brzo izbriše. Svi zajedno sada su srećni, daleko su sada dani teški. Jednog dana svi će tamo gore, zato učinimo nešto da stvari budu bolje. Ja, divno. Prelepa pesma, svaka čast. Poštovani gledaoci, bio je Nikola Stojković iz Srbobrana. Samo da napomenemo, mogu da te zaprate na društvenim mrežama, da ti pišu, da pomažu na koji god način. Kako da ukucaju na... Postoji Instagram nalog Animal Rescue Nikola, Facebook nalog Nikola Stojković, isto imeni kao Instagram Animal Rescue Nikola. Hvala ti puno. Hvala i vam. Zaista si divan. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje.